Bla, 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 bla. Zdravo, dragice i drugići moji, i dobrodošli u moju kuhinju. Danas ćemo da pravimo nešto što možemo iskoristiti na mnogo načina. Recimo, hoćete ili volite dimljeni sir, ili ribu, ili bilo šta, neko meso, ne znam ja šta sve možete da dimite, a nemate sad da živite u stanu, nemate nekog, ili u kući živite, ali nemate pušnicu i nemate prostora i mogućnosti za to. Sad ću vam ja pokazati jedan jako lak način na koji možete da nadimite sve što god želite. Ja ću danas dimiti losos, riba je, možete drugu ribu, šaranu, oslić, ovo, šta volite. Ovo je idealan način da se za post, naročito, malo promeni trpeza. Idemo na posao. Šta nam treba? Ja ću sad morati da improvizujem, pošto moram da pokažem i vama da vidite vi to, a opet i da meni bude lako. Treba nam neka duboka šerpa, ja imam sad wok, dubok tigan ili nešto da je duboko, da možemo da imamo prostora za rad. Vidjet ćete kako je. Dosta aluminijumske folije, koju stavimo ovako, pa da pretači tamo. Onako, bukvalno metar od pečenja. Sad ću vam pokazati ja, bukvalno metara, tako, otprilike možda i više. I nju stavimo sredinu u ovaj wok, a krajeve da vire. I tako ja ću još dva puta, dok ne prekrijem sve. Jeste puno folije, ali imat ćete dimljeno nešto. Znači, kako ja to kažem, napravimo gnezdašce. Gledalo kod mene sa ovom. Ja sam zložila onako baš kao cvijet. Evo, sad ću vam pokazati. Evo kako izgleda. Znači, bukvalno onako kao cvijet, sa dosta ovih krajeva da vire. Dosta, dosta. Sad nam naravno treba nešto što ćemo zapaliti, što će da gori. Za to koristim čaj. Znači, bilo koji čaj, aroma neznatno utiče. Znači, da li imate ovaj ili onaj, mala je razlika. Ali čaj ne iz kesice, nego ovako ovaj čaj. I sad to postavimo ovde. Jedno, tri, tako. Tri, četiri. Ajde da kažemo u kašikama, jednu veliku kašiku. Evo ga, vidite. I sad nam treba nešto što će nam zapaliti to. Ovo ne može samo od sebe da gori. A šta se bolje pali nego šećer? Znači, isto tako, jedno, dve, tri kašike šećera. Naša pušnica je pripremljena. Skoro. Samo da vam pokažem izbliza kako to izgleda. Evo kako nam izgleda pušnica naša. Znači, malo čaja, malo šećera i sad je spremna. Nije još sasvim spremno, treba nam rešetka na kojoj ćemo dimiti. Ja koristim ovu za kolače, jer sam joj pokidala ove nogice, ali dobro, za ovo mi služi. Jednu sam ostala da mogu da držim ovako. I sad nju stavim u taj wok, da se vidi. Znači, stavimo rešetku tu i poređamo našu ribu ili šta li dimite. Ovako. Da ostane prostora između da prođe ovaj dim. Ja nisam ni solila ni ništa. Posle ću napraviti sebi nešto. Znači, to je spremno za dimljenje. I sad od gore ide jedan poklopac koji pasuje ovde, a toliko da
da vam ne zatvori, da vam ne poklopi ovo, znači mora biti malo onako nađučen. Sad ja imam jedan drugi poklopac za ovo, ali nije providan, a kako ćete vi da vidite? Probat ću da rizikujem ovu moju, ovo zvono, nadam se da je vatrostalno, ako nije onda ćemo napraviti belaj, da vam mogu posle pokazati. I sad lijepo upakujemo ovo. Vi kad budete pakovali, vi pakujte ovako. A ja opet kažem, da bi mogla vama da pokažem, ja ću ga upakovati ovako, ili vama ako je lakše da vidite. Da možete da pratite. Ja to skroz upakujem, jer znam već koliko mi tačno vremena treba. I bolje se nadim, zato što ovo vam je bitno da vam ne izađe taj dim. Znači taj dim s kojim koji se upali da ne pobegne, nego da ostane tu unutra. Dobro se ušuška. I evo ga, to tako sad izgleda. Sad ćemo da stavimo na šporet. Kad smo stavili na šporet, uključit ćemo prvo na najjače, na baš jaku vatru. I nadam se da mi neće pući ovo. Ako pukne, onda smo napravili kuršlus. Satarili smo ga. I sad ćete vidjeti, prvo da vam kažem, ja nisam ovako videla ovo, eksperimentalno nikad, zato što uvek sa onim poklopcem radim. Evo ga, ovdje počinje već da mi ide dim. Pa dobro. Bolje onako kad se zašuška skroz. Sad ćete vidjeti kako se taj šećer dole topi. On će zapaliti taj čaj, zapaliti ne da bude vatra, nego onako da se počne dimiti. Kao što vidite, ne znam da li vidite, već se puši dobro. I za ovo nam treba jedno 5 minuta. Znači 5 minuta na jakoj vatri. Već je počelo i ostavimo tako, evo ga vidite, istopio se šećer, koliko možete da vidite. Šećer polako počinje da se topi. I ovdje već izlazi dimić, znači nisam baš dobro upakovala. Na sve strane se pušim, ali kad ga zapakujete skroz, onda nemate problema nikakve s tim. Evo i ovaj, konačno se zapalio i čaj. I vidite kako dim. Znači 5 minuta ovako na jako. Sad je već dobro zapušeno. Proverila sam ovu moju, ovu zvonu. Mogu da vam kažem da je hladno, znači ovo se faktički nekim hladnim dimom dimi. Znači ostaće mi vjerovatno u životu. I konačan rezultat je ovako, prije nego što vam otpakujem, malo ima kondenza ovdje, to nije strašno. Divno čudo mi nije pukla ova posuda. Sad ću vam je otpakovati da vidite kako izgleda. Otpakivanje, pazite, može biti unutra pare koja je izuzetno vruća. Da se ne opečete, samo polako. Treba jedna krpa, jel? Jel sve to vruće, jako vruće. I evo ga, samo mi se ova zapredala, nadam se da ću je oprati. I kako izgleda? Odlično nadimljeno. Ja sam dimila 15 minuta, ili ja volim malo više kad je bolje dimljeno. A vi možete i kraće. E sad ide serviranje, ja ću danas za ručak imam brokoli. I onda bi jednu ovu ribicu. Samo nisam vam rekla, koža na dole sam ju krinula. Evo je ribica, vruće, vruće. Podijelit ću je ovako da vidite. I uz to sam ja sad evo danas napravila onaj čuveni naš priliv za ribu. Malo belog luka, malo seckanog peršuna,
malo limuna i malo maslinovog ulja. I to ću da pravi. Jo, voda mi ide na usta, kako lepo to miriši. Nemate pojma, sad ću vam pokazati izbliza. Evo izbliza, što god lipo. Vidite li kako to skroz je prošlo. Evo i priliv je tu. I ako postite, i ako ne postite, i ako vam volite ribu, ja volim ribu, i to uglavnom morsku. Sad malo samo prelijem ovim od gore. I ručak štogod, štogod lipo. I naravno da ću da vam degustiram. Ja sad uz ovo možete, šta ja znam, krompir, salatu, neki sosić. I jako se, na primjer, meni lipo slaže španat. To je sos od španata, to ćemo praviti isto jednom zajedno, da vidite kako ja to pravim i to kad se prelije od gore i to je što god. Baš divno miriše, onako nadimljeno. Znate i sami, jesmo malo više aluminijumske folije potrošili, reći ćete, bacili ste se u trošak, ali uzmite samo razliku koliko je skuplja ova dimljena riba od redovne i onda ste u debelom plusu. Mmm, što god lepo. Štogod. Odlično. Eto, dragi moji, dimljena riba kod vaše kuće, u vašem stanu, za 15 minuta. Toliko za sad od mene, pa se vidimo sljedeći put. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.